A dobro, Faruka, nemoj da se ljutiš. Mislim, ja stvarno jesam sumnju, ja nisam vjerovao. Ali ko bi rekao da će taj tvoj nadrealizam da naiđe na takav odjek? Mislim, ja stvarno nisam vjerovao. A kakav odjek? Čekaj, Valen, jesi ti uopšte vidio izveštaj o gledanosti? Nisam, šta imam gledat? Znam šta piše. 65, čovječe, 65, ej! 65? Da! Šer je 65%, 65% ljudi, najgledanija serija u istoriji, od svih naših serija, hit u regionu, čovječe. Malim? Da, izgleda da omladna voli taj nadrealizam i džaba, hoće je to. Ovo ninja, Tarzan, Indijanci. Pa to, voli je te otkačene stvari. Razvaljujemo po svim anketama, znači na čitavom Balkanu, najgledanija serija od svih serija. Bravo. A izgleda ja i kad neću, ja ne znam napraviti drugačije nego genijalno. Pa geni. Takva mi režija. I znaš šta, jasno je men za tebe, ti si umjetnik, ti si lud, ti imaš te svoje mušice. Ali kako je moj generalni Jure Zaklan, kako je on znao da će ove tvoje ludosti podići gledanost? Kako? E, moj Bilmeze, zato ja jesam generalni, a ne ti. Soki, Jure. Au, generalni Mecokio. Znači mogu odahnut. General Himmler je otišao iz Sarajeva. Otišao, ali šta je najvažnije? Otišao u uverenju da moja jedinica mora da ostane ovde u Sarajevu. Neće mene videti istočni front, Herr Himmler. Ne. Drago mi je zbog vas, Herr Schilling. Tako treba, Herr Himmler, tako treba. A sad da vidimo šta ima za Abendessen. Za večeru. Pa nema ništa, znate da je preci slonac pukao, butum, helač mi kuhinja odšla. Nesretan slučaj, moj Herr Himmler, šta ćete? Vaša kuhinja je kolateralna šteta višeg cilja. Metalac iz Zenice, divan dečko. Oderi ferde jedan solo za Herr Schillinga. Iz Zenice? Ulud, bolje, ulud, bolje, ulud, bolje, da mala, šta ti bi?